Gde je Nataša Bekvalac, tu je uvek dobar provod, pa su intervju pratili zvuci trube. Uvek je najbolje kad je neplanirano. Pa sluti na radost. Na dan borbe protiv side, pevačica je pred našom kamerom uozbiljila situaciju i pružila podršku svima koji se bore sa ovom bolešću. I da ja, eto, kao javna ličnost, kao neko ko može da privuče pažnju na ovaj ili onaj način, malo utičem na svest ljudi i podsjetim koliko je važno da ne zaboravimo one koji ovu, da kažem, bolest imaju. Iako se sada otvorenije govori nego ranije, Nataša ističe da ova tema nije dovoljno prisutna u javnosti. Ja mislim da je to i dalje tabu tema, ali tabu tema je zato što nismo dovoljno edukovani o tome, a ono što ne znaš, to i ne želiš o tome da pričaš, a pogotovo što smo edukovani na nivou gde je to prenosivo samo jednim putem, jel tako? I onda odmah to stvara otpor. Ne, to se ne prenosi samo tako. Pop pevačica naglašava da je ljudima koji su zaraženi HIV-om obično potrebno manje nego što mi mislimo. Svi ljudi, ne samo kada je ova bolest u pitanju, nego kada je bilo koja druga bolest u pitanju, upravo traže samo jedno, a to je da budu u društvu. Vaspitavana u duhu tolerancije i sama se trudi da ćerku Hanu usmeri na taj način. Još uvek je jako mala da bih o tome govorila, ali joj govorim na onom nivou koji ona spremna sada da prihvati, da postoji jedna bolest koja i tako. Ali ne tako kao što bi recimo razgovarala sa ćerkom koja je tinejdžerka ili koja ima 20 godina. Već bi sigurno sve znala ovo. Svoj sestri Kristini najveća inspiracija, ali i podrška. I takva sviđam ti se. Kada je nedelja venčanja u pitanju, to je sada u subotu i nedelju, Kristina će izlagati svoje bele haljine, tako reći venčanice. Pokušali smo da saznamo kakve su Kristinine haljine koje će predstaviti. Jako su neobične i ja kad pričam o Kristinovi su za oči. Zato što znam sa kojom ljubavlju to stvara, zato što znam koliko je vredna i zato što je volim najviše na svetu. Ostavili smo uplakanu Natašu da obriše suze radosnice, a ona nam je obećala pravo uživanje u kreacijama njene sestre.